reakcije teško objasniti gde im je strina, veliki intervju sa Ša pre haosa sa Tarom i Đedovićem progovorio o Ivani, Tomoviću, roditeljima, Kiji i Nadici, a zbog ovog pitanja, Simova je odlučila da napusti razgovor bez dlake na jeziku. Tara Simov i Nenad Aleksić Ša pojavili su se kao par na spektakularnoj žurki koja je organizovana povodom superfinala Zadruge 4. Pre nego što se dogodila njihova burna svađa, a zatim i haos sa Markom Đedovićem, Tara i Ša su posetili Belu kuću, te otišli do spavaće sobe, gde su se prisetili kako je krenula njihova afera. Prvo su stali ispred ogledala, sa koji je Ša skinuo sve uspomene sa Tarom nakon što je saznao da je uhvaćena u provodu sa Mensurom i Darpašićem. "Odavde sam sve morao da skinem kada me je iznervirala," rekao je Ša. "Ja sam ovde njemu pisala, u pitanju je pesma iz serije La Casa de Papel," dodala je Tara, a onda je reper otkrio nešto što nije u Zadruzi 4. 25.2. To je datum kada smo se na kvarno poljubili u ovom krevetu ovde, taj krevet tu. A onda nas je ova kamera snimila, nastavio je reper. "Danas smo ustali, niti se raspravljamo," bio je zadovoljan Ša. "Pričamo šta ćemo da jedemo, kako je lepo vreme, gledamo slike na Instagramu. Nemamo ništa pametno da pričamo," nadovezala se Tara. "Idemo na 100 strana, zovemo ove, one. Prijatelje." "Video sam sve što je bilo sporno, video sam jedan klip koji je okačila, koji traje baš duže, ljubavi, volim te, ljubavi, izdrži. Sve vreme mi je bila podrška. A onda sam video i ono samo nek, se plaća. To je neko drugi okačio, Mensur. Moram da kažem da sam u par situacija pogrešio," dodao je reper. Ša je prokomentarisao kako je saznao par stvari o bivšoj supruzi Ivani. "Ništa loše, saznao sam da je na odmoru i to, rekao sam da neću da je zovem dok je na odmoru i to. Treba da pričam sa njom, to je taj razgovor koji treba da obavimo. Ispao sam malo grub, kako sam se izjašnjavao povodom svega i to. Nekako sam baš bio grub. Ispalo je kao da je teram iz stana i sve to. A to nije tako," odgovorio je Ša. Kako se Ivana nalazi u Crnoj Gori na odmoru, a Vladimir Tomović ju je pozvao i da poseti bar, upitali smo repera da se pribojava ovog susreta. "Ovo je trenutak kada je Tara odlučila da se skloni, neka Nenad završi. Pitanja su za Nenada," rekla je Tara i otišla. "Ne pribojavam se, to je bivša supruga, imam devojku, bivša supruga je bivša supruga, ima pravo da radi šta hoće," odgovorio je Ša. "Da li ti je Tara prebacila Paulu, videli smo da je u studiju došlo do svađe." Bilo je naredno pitanje za repera. "Jeste mi prebacila, pokazala mi je par klipova sa Paulom. To nije ništa, to je druženje, ništa nije sporno. Rekla mi, prebacila mi je, sve smo jedno drugom prebacili, bez svađe, bez rasprave, bez tenzije. Lepo sam joj rekao da će da vidi da Nenad nije onaj Nenad iz Zadruge. Nema potrebe da se nerviram, ništa me ne opterećuje, ovde me je opterećivao crni sto, pa ta pitanja, podpitanja, nisam mogao da budem opušten uopšte. Evo sada, vi postavljate normalna pitanja, bez tenzije i svega, ja odgovaram bez tenzije," istakao je Ša.